Markeš Bagatini! Ovde sam odrastao, tačnije živio sam prvo u Zemunu, pa se preselio na Bežanijsku kosu i za to me vezuje ovaj nadimak koji nosim pijanista, jer sam u to vreme završavao muzičku školu i moji novi drugari iz kraja nisu znali ko je onaj koji svira ono. I onda sam im objasnio to pijanista koji svira klavir i to je bilo jednostavnije zapamtiti nego Andrej. Ovo ispred čega stojimo, odnosno ovo što je iza mene, je rad koji je iz serijala Radova Borbe za umetnost i kulturu. I ovo je jedan momak koji sa dvogledom traži svetlo na kraju tunela, a simbolično je postavljen ovde jer gleda preko celog grada. Grada u kom živim i u kom se borim. On je rađen isto kad i radovi kao što su Ronilac koji sa diseljkom roni, odnosno taj vodostaj koji je sve ono što nas okružuje mu ne smeta, bez obzira da li se podine ili spusti, Ronilac uvek radi ono što mu je glavna misija. Ova Bežanijska kosa je i moj poligon za igru donekle. Većina radova koju ja radim nastaje ovde i taj poslednji rad, Zlatni cvet, koji je posejan da propagira te prave vrednosti. Zapravo taj cvet je posejan kao simbol čišćenja. Ja sam ga napravio kao Zlatni cvet, a ovi drugi su ga shvatili kao jedan upotrebni predmet koji svi mi imamo u toaletu. Bio je tu posejan u zlatnoj boji da bi najavio dolazak zlatnog doba kulture i umetnosti i zato je stavljen da gleda ceo grad, kao što možete vidjeti. A ono što je dodatna zanimljivost je to što je nasuprot Beogradskom pobedniku, jer na jednom brdu je bio Zlatni cvet, a na onom drugom, mislim, nema sad pobednika, ali će da bude uskoro, valjda. U jednom trenutku pobednik Meštrović je trebao stoji ispred Palate Albanije i onda je Beogradska gospoda odlučila to ruglo i okrenuli su ga kao Austro-Ugarskoj. Tako je ovo bilo okrenuto prema gradu. Međutim, neko to nije ukapirao baš kako treba. Ovo je ostatak Zlatnog cveta. Sve ova bela boja koja se vidi, osnovna boja koja prolazi ispod, to znači da je na počiniocima ovog krivičnog dela koji su uklonili zlatni cvet, ostala zlatna boja, tako da su to neki zlatni ljudi sad. Ovo su recimo metlice koje su služile za četku. Tako je. To su bile četkice od metle. Ovde je bio jedan veliki metalni kao bojler nalik na taj vrat cveta koji sam napravio. I evo sad one, možemo da ih nađemo ovde svuda po bregu. Moja misija je jedna jedina, borba za umetnost i kulturu. I ovi konkretno, ovi momci iz državnog posla su bili oni koji su prvi to prepoznali, koji su zajedno sa mnom oštro krenuli u borbu. Postoji taj bunt koji sam ja nazvao na engleskom, da vas ne bi tužili, Use Recuse, kod nas se malo to drugačije izgovara. Posle su tu i Ilane Gutović, i Sandra Silađev, još ostali neki ljudi koji tu mogu da se vide na zidu. Ono što je zanimljivo jeste da su svi su oni postali vandali na tom zidu i ostavili su svoje potpise, što je jako lepo. S druge strane, ovde gde mi sad stojimo na ovoj livadi, razrovanoj blatnjavoj, ona nekako simbolizuje tu kulturu i ona je u prividu nekom zelena i lepa, inače čim padne kiša, odmah bude razrovana i blatnjava i zato su sve njihove face zamišljene, kako ja to volim da kažem, nad sudbinom te iste kulture. I ove godine će da se organizuje peti po redu Runaway Festival, iza koga ja stojim, a koji je okupio već više od 15 ljudi koji se bave uličnom umetnošću i oslikano je oko 1500 metara kvadratnih površina. Leva fasada, kraljica vila i pijanista, ili vam ja. A desna fasada, Vuk Đurić Endo i Stefan Slash iz Čačka, iz Ranja, dva momka koje često rade zajedno. Svi su oduševljeni, u početku je to bilo, ja dođem sa sprejem i kad bi se ja pojavio na zidu da crtam, a pritom su zidovi bili potpuno uništeni do te neke visine dok čovjek može dohvati, bilo kao šta radiš ovde, kao šta šaraš i tako dalje, dok ne bi prošlo malo vremena da vide da ja ipak nešto crtam. Onda bi oni već krenuli da pozivaju na svoje zgrade. Dok ja nisam došao na ideju da ovo podine na viši nivo i da zapravo
ovo postane festival kakav u svetu postoji. Bilo je malo čudno kao dođeš u zgradu ljudima, kao da prodaješ Kirby na vrata, kao dobar dan, ja sam taj i taj, želim da od vaše fasade napravim umetničko delo, da dovedem nekoga ko će tu da crta. I onda je prvo pitanje kao koliko to para, kao šta smo mi, ako ne, vas mi treba samo dozvola i tako dalje. Zastalo se ja snalazim. Ali eto, krenulo, mislim, najhrabriji su bili ovi ljudi koji su u početku to podržali, sad je već lako, sad me i sami ljudi zovu i kao, ajde dođi kod nas. Tako da je sad teže odabrati koja je sledeća fasada nego dobiti dozvolu zapravo od njih. Pa znamo ga ovde sa Bežanjske kose i oduševili smo se sa ovim ovde mladim gospodinom, zato što je toliko dušan i priseban čovjek, proputovao ceo svet, a zadržava se ovde u ovoj Srbiji, koji ima apsolutno ništa ne pruža. I šteta je da takvi talenti ostaju ovde. Živimo ovde na Bežanjske kosi i imao sam zadovoljstvo i čast da je veliki jedan umetnik dolazio tu i oslikao našu zgradu, opet zahvaljujući ovom gospodinu ovde, da ga ne reklamiram puno. A da ne kažete vi, šta je vaš suprug radio dok je ovaj umetnik ovde oslikao fasadu? Uživao, zabavljao se, gostio, donosio rakiju, sir, pršut, da. sve što je imao u kuhinji, sve što je našao, donosio je našem umetniku ovde da se gosti. Čak su neki tako znali, pošto su nam tu, da već je im, da u prečicom dođu i do kupatila, da, bilo nam je interesantno, bilo nam zanimljivo, jako nam je bilo lepo i baš nam je brzo prošlo i kad je prošlo bilo nam je onda žao što je prošlo. Je li ima komentara generalno po komšiluku? Pa komentari su stvarno bez preterivanja pozitivni. Onaj ko nije upoznao pijanistu i samo dovoljno gleda njegova dela, mora da ga voli. I mora biti s njim. Koga ne zna, to je mnogo propustio. Što se tiče institucije grada, nema apsolutno nikakvu podršku. Što je možda i dobro, s druge strane nije, jer uz tako neku vrstu podrške sigurno bi ovo mogao da podigne na mnogo viši nivo i mogao bi da radi mnogo bolje stvari. Ovako sam vrlo ograničen, jer su uglavnom to, kako ja zovem te ljude, dobrotvori koji mi pomognu i sa skelom i sa bojama i sa ostalim stvarima. Prošle godine, na prošlom festivalu, sam imao podršku jedne kompanije, ali eto, u principu, to je sve tako od godine do godine snalaženje. Ono što je jako lepo i ta podrška koja prija su definitivno stanari, komšije, moji sugrađani iz Bežanjske kose koji, em što me pozdrave svaki put kad me vide, a drugo, i mnogo im se to sviđa i zovu me da dođem na njihovu fasadu, na njihovu zgradu, da se to sredi. To je ono što me čini srećnim i zaista ja stalno pominjem da je ovo moje životno delo i da jednostavno uspeh u ovome će biti stvar koja je možda i dovoljna da uradim. Markaš Bagatini!